Dobro veče. Ako biste kojim slučajem imali želju da jednom čoveku pošaljete čestitku za raspad koalicije Srbija protiv nasilja, ko bi to bio? Kome biste poslali buket cveća i na koju adresu? Kako je to ispalo da su mi stigli dotle da su borba i predaja kao nekakvi sinonimi? Može li biti da su i odluka da se izađe na izbore i odluka da se bojkotuju izbori zapravo borba? Ili nešto od toga mora biti predaja? Hajmo da večeras probamo da raspletemo veliku konfuziju u proteklih 7 dana, a naročito od petka, dakle poslednja 3 dana. Večeras u emisiji Utisak nedelje, Zdravko Ponoš, dobroveče. Predsednik stranke Srbija Centar. Hvala vam što ste došli večeras. Biljana Đorđević, ko-predsednica Zeleno-levog fronta. Hvala vam, Biljana, što ste došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Predrag Marsinić, potpredsednik Nove demokratske stranke Srbije. Hvala i vama. Bilo je osetljivo večeras. Ja moram da kažem da kad smo se dogovorili za ovu emisiju, to je bio petak jutro, nekako smo očekivali da šta god da bude odluka, da ćemo razgovarati o nekoj jedinstvenoj odluci. Nismo očekivali debatu, ovako je ispalo i razgovor je sigurno neophodan i dalje. Hajmo na pauzu pa se vidimo brzo. I još jednom dobroveče i počinjemo odmah da razgovaramo i hajmo da krenemo. Evo, pitam vas, gospodine Ponoš, ako je zapravo rezultat ovih višemesečnih pregovora vlasti i opozicije taj da više nema Srbije protiv nasilja, kome bi, na koju adresu biste vi poslali čestitku? Pa ja nemam razloga da čestitam, ali neko ko je posmatrač verovatno ima razloga da čestita Vučiću. Neko ko je posmatrač? Da. Pretpostavljam da to ne zaslužuje neko posebno obrazloženje. Ja mislim da su mi kao koalicija Srbija protiv nasilja postigli jako dobar rezultat za ono zašto smo se okupili u koaliciju. Napravili smo odličan rezultat na republičkim izborima, napravili smo dobar rezultat na gradskim, u Beogradu. Nažalost, ta pobjeda nam je ukradena i nastavili smo da se borimo u jednom drugom formatu, jer koalicija je pravljena za te izbore i sad ovo što spominjemo koaliciju, koalicija odavno formalno ne postoji. Mi smo zadržali to ime i nastavili smo da se sarađujemo u dve važne oblasti. Jedna od njih je borba za ponavljanje tih pokradenih izbora, a drugo je borba za izborne uslove. Ovu prvu bitku smo dobili zato što smo bili uporni i jedinstveni, a ovu drugu smo izgubili zato što nismo bili uporni i jedinstveni. Vidite, šta je vaš stav? Ja nekako rekla smo tu bitku izgubili. Ta bitka će trajati jako dugo. Dakle, ona i nije počela sada, nije počela 17. decembra, odnosno 18. Mislim, kako da kažem, moram da pričam sad iz perspektive i lične i svoje organizacije, ali ta bitka i predatira moju organizaciju. Dakle, mi smo se bavili slobodnim i poštenim izborima kao jednom stavkom načina saradnje sa ostatkom opozicije još od 2018. godine. Dakle, nečemu što je predatiralo, tad su pravljeni neki prvi dogovori kako, oko kojih tačaka se okupljamo. Bojkotovali smo izbore 2020. pravili različite platforme s kojima smo išli na pregovore 2021. Preporuke ODIHR-a o kojima pričamo tu postoje po 10-12 godina. Dakle, ja bih rekla da ta bitka traje i ona će trajati dok god ne smenimo SNS. Nećemo mi dobiti slobodne i poštene izbore pre nego što ih smenimo. Pitanje je samo koliko u toj borbi uzimamo deo po deo, šta otvaramo i kako stičemo više moći da zapravo dobijemo ta prava i koga imamo na svojoj strani. Ne bih rekla da je bitka završena, to je prosto najvažnije. Mi smo slušali godinama unazad analize različitih ljudi i glavna tema je bilo da je najveći uspeh i najveća stvar koja se dogodila poslednjih godina upravo to ujedinjenje opozicije. I činilo se da je to nešto što je poslednje što bi smelo da se preda. Imate li utisak da ste se olako odrekli najjačeg oružja? Ja ne bih rekla to tako, zato što ne bih svakako mogla da kažem da smo se mi odrekli nečega. Dakle, ako smo dobili ponavljanje izbora,
zapravo najbolji način na koji to jedinstvo opozicije može da se očuva jeste, i slažem se tu sa onim što je Zdravko rekao, koalicije su izborne ili predizborne ili postizborne kada recimo imate nekakvu većinu. Dakle, najbolji način je da potvrdite i da napravite novu, formalno pravno novu koaliciju u istom recimo sastavu za naredne izbore, za te koji ste izborili da se ponove, dakle da se ne priznaju rezultati, da se ne formira većina i tako dalje. I mislim da je to bio najbolji način da se to očuva. Ključna stvar je i dalje ovo pitanje koordinacije i saradnje, zato što su se pravile različite koalicije ranije i možda su manje, iako se stalno govorilo o toj potrebi da se koordiniraju, manje to uspevalo. Nismo uspevali da imamo potpunu koordinaciju, recimo, u pitanju kontrole, izbora i sa ostatkom pozicije koja nije ušla u koaliciju Srbije protiv nasilja, mislim, i u prethodnom periodu, ali čini mi se da se tu pomeraju stvari da smo sve bolji i bolji. Tako da ta koordinacija mora da nastavi da postoji i ona je esencijalna. A sami formati, mi smo o tome uvek govorili, posebno kao Ne davimo Beograd ili Zeleno-levi front, postoje različite strategije, bitno je da postoji koordinacija oko toga kuda idemo, pogotovo kada idemo na izbore. Šta je vaš stav? Da li se raspadom ove koalicije, da li su se smanjile šanse da se izbori za uslove fair i pošteni? Prvo da vam odgovorim na ovo prvo pitanje, ako me pitate za adresu. Ta adresa je, nažalost, kolonijalni upravnik Srbije, ambasador Hill. Onog truta kad se on pojavio na tim pregovorima, sve je postalo jasno. Dakle, on je u fudbalskom žargonu nabacio Vučiću na volej, Vučić je iskoristio taj volej, zabacio udicu i neko se primio na tu udicu. Dobili smo, ja kroz šalu kažem, heroje Hilijarda, akcenat je na Hill, a ovdje se ne spašavaju američki piloti, nego se spašava legitimitet izbora i legitimitet izlaska na izbor Aleksandra Vučića. I to je ono što mislim da je strašna greška. Strašna greška i ja sam baš u jednom intervju rekao da je ta udica zabačena da bi se opozicija podelila. Taj deo opozicije se zaista podelio i mislim da je to najveća pobjeda ambasadora Hila i Aleksandra Vučića. On je tu dobio takozvanu pomoć prijatelja. U ovim okolnostima mislim da je to nije smelo da se desi i mislim da smo morali da istrajemo na onome što smo potpisali. A mi smo svi 9. marta potpisali zajedno sa Progresom jedan dokument, ja ga imam ovde, i u tom dokumentu se jasno kaže da na izbore nećemo izaći ukoliko se uslovi ne srede. Uslovi nisu sređeni. Mi smo od 1. aprila imali 20 dana, do danas, danas je 21. april. Da li vlast išta uradila po pitanju prve dve tačke koje su bile u našim zahtevima? Nije apsolutno ništa uradila. Sad je zaista iluzorno očekivati da će oni u ostalih 40 dana uraditi bilo šta kad u ovih 20 nisu. Sve što su uradili bilo otezanje, bilo odukovlačenje, da bi došli do ovog zakona koji po našem mišljenju je jako, jako loš. I mislim da šansa i dalje postoji. Ukoliko ovaj deo opozicije koje misli da treba da izađe na izbore, ne glasa na ovo i dalje nastavi u istrajavanju za ove izborne uslove, onda šansa postoji da se na kraju izborimo za ono što zaista treba. To je ovaj posljednji zahtev koji je Srbija protiv nasilja uputila. To je bio zahtev koji se odnosio na izbore na jesen ili krajem godine, sve jedno, da bismo stigli da popravimo ono što smo tražili u te prve dve tačke. Dakle, birački spisak i TV nastupi. Šta je vaš utisak? Da li šanse još uvijek postoje? I da li je moguće, evo slušamo sa različitih strana te apele, hajde da probamo još jednom i hajde da vidimo da li je recimo vaša stranka ili stranka Slobode i Pravde, da li ste spremni da se priklonite većini i da promenite svoju odluku? Pa ako tako postavite stvari, mislim da su šanse nikakve, zato što iz naše pozicije posmatrano mi smo imali kontinuitet zajedničkog delovanja u borbi za izborne uslove i mi smo nastavili da poštujemo taj dogovor koji smo potpisali zajedno svi mi na predlog Proglasa. Znate, meni je stalo da poštujem svoj potpis i svoju reč. Čak i Vučiću stalo da poštuje svoj potpis, zato i ne potpisuje, nego da reč, pa to može da pregazi. Ja ne mogu nešto da potpišem i poslije da pogledam oči recimo Gojku Božoviću ili Peci Popoviću ili Ceci Bojković i da kažem puj pike, to ne važi što sam potpisao pred vašim očima. To mene obavezuje. Mene to obavezuje. Ja mislim da u politici ima mjesto i za moral. Ali kad već govorim o tome, kad sam nabrojao malo prije šta smo postigli i gde smo posrnuli, mogu da kažem šta smo mogli da postignemo.
na jesen, da je bilo istrajnosti da se borimo za izborne uslove na način na koji mi to predlažemo, u dogovoru sa našim pravnim timom koji vodi profesor Tanasije Marinković. Da smo postigli tu saglasnost da nastavimo dalje da radimo kao što smo se i obavezali, mi bi na jesen imali izbore u mnogo povoljnijim okolnostima, a ako bi vlast insistirala da ih obavi u junu, sigurno bi morali da ih ponove do jeseni, jer ti izbori bez opozicije ne bi bili legitimni. Izborili bi se, znači, za izborne uslove, dobili bi Beograd, Niš, Novi Sad, još jedno pet opština u Beogradu, je verovatno izazvali krizu vlade i imali izbore republičke na proleće 25. godine. I rešili bi se SNS-a mnogo pre 27. što je sad optimistička prognoza posle svega ovoga, jer do narednih izbora neće biti te prave borbe za izborne uslove, nema uslova za to. A šta smo dobili umjesto toga što smo mogli da dobijemo? Dobili smo izlazak na lokalne izbore gde teme nisu gradski prevoz, parking, obdaništa, škole, nego da je tema Srebrenica, rezolucija u Srebrenici, ulazak Kosova u Savet Evrope, dolazak Xi Jinpinga i dolazak Kim Kardashian. I sad se Vučić bavi srpstvom, odbranom svekolikog srpstva, a mi se bavimo borbom za Vračar. Vrlo nepovoljna pozicija. Evo, Binena, prvo da vidimo da li vi imate ovo što ste sad pomenuli i gospodin Marsenić i gospodin Ponoš, dakle, to je taj potpis koji je stavljen na sporazum u organizaciji Proglasa. Ili imate utisak da ste zapravo izneverili taj potpis? Ja nemam taj utisak. Reći ću da je taj dokument, podsjetit ću da je dokument potpisan 9. marta kada je postojala velika pretnja da će izbori za Skupštinu grada Beograda biti raspisani za 28. april. I ako pročitate taj dokument, u njemu se eksplicitno govori o tome da je potrebno raspisati izbore za Skupštinu grada Beograda u najkasnijem mogućem datumu da bi mogle sve preporuke ODIHR-a da se ispune. U tom smislu, taj dokument i potpisivanje tog dokumenta je ostvarilo svoj prvi cilj, a to je da se to raspisivanje izbora tada ne dogodi. Također, tu eksplicitno piše ono što smo mi zapravo sada dobili, da se izbori za Skupštinu grada Beograda održe u isto vrijeme sa lokalnim izborima, onima koji nisu održani u decembru, dakle koji su u redovnom terminu 2024. godine. Ali tu eksplicitno piše, da. Tačno je da nisu ispunjene sve preporuke ODIHR-a, niti bi one realno uopšte bile moguće da budu ispunjene, mislim, ni u kom slučaju, zato što između ostalog imate preporuku ODIHR-a koja traži promjenu Ustava. Dakle, to se prosto, mnogi tih stvari traju jako dugo i svakako neće biti sada, ali se eksplicitno govori o biračkom spisku i mi od toga nismo odustali. Govori se eksplicitno da ni na jedan način nećete učestvovati i davati legitimitet izborima dok se ne ispune minimalni uslovi da oni budu fer i pošteni. To se eksplicitno kaže. Ne baš tako. Dakle, prosto da ne bih sad ulazila u to da sad citiramo dokument, dakle, da ga ne interpretimo na taj način, da sad idemo reč po reč. Dakle, to o čemu vi govorite eksplicitno se odnosi na ovo brzo raspisivanje izbora. Ali ono što ja hoću da kažem vezano za naš zahtev koji smo izneli, koji je načelno prihvaćen, dakle, ono sa čim smo mi izašli jeste ta komisija za birački spisak koja bi imala mogućnost revizije, imala ozbiljne nadležnosti i profesionalno izvešavanje javnih medija i treći je ovaj koji je zapravo prihvaćen. Dakle, mi načelno smo dobili saglasnost za prva dva. I mi nismo zadovoljni time jer predlog i format kako je to predloženo, dakle, sa njim nismo zadovoljni, ali i dalje insistiramo na tome i o tome ćemo govoriti i na sednici Narodne skupštine. Ali ono što hoću da kažem, prihvatanje trećeg zahteva koji je zapravo najmanje vezan za ODIHR-ove preporuke, a najviše za minimizaciju migracije birača, je priznanje ove vlasti da je učestvovala u krađi. Zato što su oni sve vrijeme odbijali da ima smisla taj zahtev u kontekstu rasprave o ispunjenju. Govorite o zahtevu za spajanjem izbora za Skupštinu grada Beograda i lokalnih izbora. Dakle, oni su sve vrijeme govorili, a i neki među pregovaračima su govorili da je to politički zahtev koji najviše ima veze sa priznanjem krađe. Oni su ovim to zapravo priznali. I mislim da u toku pregovora i načina koji su vođeni, dakle, mi smo imali jedan prilaz sa dve strane, kako mi navodno svi hoćemo da ispunimo preporuke ODIHR-a, ali oni negiraju da tu ima problema, oni negiraju da je bilo krađa, oni negiraju da postoji pritisak na birače, nego pričaju o percepciji pritisaka na birače. Ana Brnabić ne zna kako se to sprečava funkcionarska kampanja, iako je sama sprovodi. Dakle, ovim činom oni priznaju
da to postoji. Dakle, i to je, mislim, jedan veliki uspeh, iako možda to sada vama trenutno ne izgleda tako. Mm-hmm. Druga stvar, nije, dakle, naš zahtjev bio da su ti izbori u istom danu. Pravni mehanizmi kako se do toga dolazi su jedni, ako je to drugi jun. Dobro, to je ovo rešenje, bio... ovo, to je ovo rešenje koje ćemo mi dakle, imati na sednici Narodne skupštine sutra i koje smo svi prihvatili i o njemu je čak i predsjednik Novog DSS-a govorio na tim razgovorima sa Anom Brnabić. I on ih izneo. Na... Tako da prosto meni je to isto čudno da vi kažete, vi predložite nešto, onda kažete ja sad mislim da je to skandalozni zakon. Drugo, rešenje je ovo rešenje o odlaganju na jesen koje je u pravnom smislu dosta, dosta komplikovanije i apsolutno s njihove strane nije bilo spremnosti da tako nešto prihvate. Ja bih voljela, naravno, za sve nas bi bilo bolje da su svi ovi izbori mogli da budu na jesen, ali to u ovoj situaciji nije nimalo delovalo kao realno. Kada su već izbori raspisani, kada je ispunjen jedan od zahteva koji smo mi izneli da su u istom danu, mi nismo govorili o datumu, naravno uz ispunjavanje ovih uslova na kojima i dalje radimo, insistiramo i dišujem za vrat da ta komisija za birački spisak mora da ima pravni osnov, dakle da ne može da bude samo neki pododbor skupštinskog odbora. Dakle, u tom smislu mi smo, teško je sada reći, nije nam značajno što su priznali krađu, nije nam značajno što su prihvatili neki zahtjev i nećemo ni da učestvujemo u razgovoru o tome kako ta komisija treba da izgleda ili radno telo koje će raditi na zakonima za ispunjavanje svih drugih preporuka ODIR-a, što je isto naš predlog koji su oni prihvatili. Dobro, Zdravko, nešto. Htio sam da kažem da je u detektovanju raspoloženja kod jedne ili druge strane to da li su mi detektovali kod njih raspoloženje da prihvate naše zahteve, to neraspoloženje je posljedica što su oni detektovali da mi dalje nismo jedinstveni i uporni. Oni su bušili svo vreme. Dogod su detektovali da insistiramo na ponavljanju beogradskih izbora, onda su ih prihvatili. Kad smo rekli nećemo 28. aprila, oni su se nećkali pa su morali da prihvate. Prihvatili bi naš zahtjev da idemo na jesen, da popravimo izborne uslove. Kad su detektovali da to je na jedinstvo, onda su uradili ovo što su uradili. A bušili su svo vreme. Ja verujem da mnoge od kolega koji su opredelili za ovo, da je to posljedica njihovog uverenja, da je to u ovom momentu jedino moguće, da nije moglo dalje, da je ovo racionalno, ali oni su pokušali sve. Neke su vodili na vino u Jajince, neke na ručak kod Patrijarha, neke na kafu kod ambasadora. Koga su vodili? Nećemo samo o tome da pričamo. Pa kako ali, nećemo kad pričamo o tome? Pa pričamo, važno pa, nam je da znam. Oni koji su išli i oni koji su izvali, oni to znaju. Ne govorim ništa o kolegama koji su ovo prihvatili, ali svo vreme su vršili pritisak i pokušavali. Dok smo mi bili jedinstveni u pritisku, mi smo bili uspešni. Onog momenta kad su oni detektovali da smo mi na jedinstveni, onda je rečeno to je to. I potpuno sam uveren da bi kad bi u ovom momenta kolege koji su pristali na ovo, odustali da bi mi dobili, ako ne izbore na jesen, ono ponavljanje. Ali ovaj papir koji se ovdje pominje, nema potrebe da se bavimo interpretacijom, čini mi se da je on dosta jasan i precizan. Jedna rečenica je u pitanju. Tačka 4. Upozoravamo da ponovljeni izbori za grad Beograd zakazani u kratkom vremenskom roku i u odsustvu promjene izbornih uslova, na to naglašavam, neće biti ni slobodni ni pošteni i da na njih nećemo pristati, a u vezi s tim ćemo biti jedinstveni i odlučni. Ako mi dozvolite samo, dakle, ovdje pomenu 2. april i stav Miloša Jovanovića po tom pitanju. Ne, 2. jun. Dakle, to je bilo na sastanku 1. i 3. aprila, kada se nije znalo šta će od svega toga biti prihvaćeno. I u toj posljednjoj tački koju smo mi predložili stoji da bi lokalni izbori u ostalim gradovima morali biti raspisani najkasnije do 18. 18. je prošao, danas je 21. Dakle, postoje neki rokovi kojih moramo da se pridržavamo. Ako smo se nešto dogovorili, to može da važi onog trenutka kad smo se dogovorili. Ovdje je dogovor prošao, vreme za dogovor je prošlo. Znate, ja sam kao mali verovao u Deda Mraza. Sad ovdje neko veruje da će Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić da ispuni neke uslove. Iako do sad nije uradio ništa. Nikad. Najgore što smo se mi sad navikli na jednu nenormalnu, potpuno nenormalnu situaciju. Dakle, vi imate migracije glasača. To se nikada do sada nije dešavalo. I mi na to treba da pristanemo. To se ovim neće sprečiti. Da je vlast imala dobru volju da tako nešto spreče, da tako nešto više ne radi, ona to ne bi radila umeđu vremenu. Oni dan danas to rade. I u Beogradu, i u Nišu, i u Novom Sadu. I mi imamo informacije o tome. Jasne informacije Srpske napredne stranke. Dakle, oni nisu prestali da dovlače glasače. Kako ćemo, kakva ovlašćenja će imati ta komisija? Pa neće imati nikakva ovlašćenja.
Ona je njihov predlog koji je došao je takav da ona neće imati nikakve ovlašćenja. I onda smo mi došli u situaciju da prihvatamo zakon, ne mi, nego jedan deo opozicije, koji je katastrofalan zato što smanjuje vreme za kampanju na lokalnim izborima na 30 dana. Sad mi koji smo skupljali ranije potpise znamo kako to izgleda. Svesni smo da za tih 30 dana vi ne možete da uradite ništa. Dakle, vi treba da obezbedite notare da biste skupili potpise. Samo sačekajte, molim vas. Da obezbedite notare da biste skupili potpise. Vi to nećete obezbediti na ceo dan, nego na nekoliko sati dnevno. Dakle, vi možete dnevno skupiti 100 do 120 potpisa. Treba će vam između 10 i 12 dana da skupite potpise, da predate listu. Tek kad predate listu, vi možete da dobijete broj. Pa sa tim brojem da idete na štampu svog materijala koji ćete prezentovati građanima. A pritom se borite sve vreme sa jednim kandidatom za predsednika opštine na svim opštinama i u Beogradu i u Srbiji. To je Aleksandar Vučić, koji ima sve medije ovoga sveta i koji je, kako gospodin Ponoš dobro rekao, brani Srbiju, Bog zna kako, jeli, a ne odbrani ništa. Dobre. Kako vi da se borite? Da idete kampanja vrata do vrata? Vi ćete realno imati 7-8 dana, ali bukvalno 7-8 dana, da idete od vrata do vrata i da vodite tu lokalnu kampanju. Dakle, ovi sad uslovi, oni ne da su gori nego 17. decembra, nego mnogo gori nego 17. decembra. Pritom, dozvolite mi samo još ovo. Mi pričamo o uslovima, a izbori su raspisani. To nema nigde. To nema nigde. Da li se Biljana ostaje pri tom uslovu da se promeni zakon i da oni koji su promenili boravište u proteklih godinu dana ne mogu glasati, nego mogu da glasaju samo tamo gde su bili pre godinu dana? Tako je, da. Naravno, je to uslov bez koga... To je ono što je, to ono čemu smo razgovarali, to je ono što je stajalo između ostalog u našem predlogu o toj komisiji za birački spisak, zato što je to jedan od... Da li je to nešto bez čega vi nećete učestvovati na izborima? Znate šta, to su sve kumulativne stvari. Sam taj zakon, ako se to promeni, bez nekih drugih stvari, isto ne može mnogo toga da reši. Recimo, kad vi kažete 12 meseci, dakle, od trenutka kad ste promenili prebivalište, niste upisani u birački spisak, to znači, to je sada pitanje od kad 12 meseci, naravno, jer to sad hvata 12 meseci od 2. juna unazad, retroaktivno, to znači da vi verujete da su se samo u ovih godinu dana dešavale ovakve migracije birača. Ja mislim da je malo verovatno da je to istina. Ja mislim da je ovaj mehanizam koji jako dugo traje, mi smo ga samo sada uhvatili jer smo sada bili sposobni da ga uhvatimo i zapravo u velikoj meri ovo dobrim delom dugujemo crti, ne toliko ni nama kao političkim partijama, da smo imali sumnje zbog raznih stvari. Dakle, ovaj mehanizam koji je poznat i korišten i u drugim zemljama u regionu, mi smo ga tek sada uhvatili. Ali ono što je... Hoću da kažem, mnogo je važnije isto i na koji način vi proveravate sve te promene boravišta, prebivališta u Beogradu i tako dalje. Ali ono što hoću da kažem, vi kada pričamo o ispunjenju različitih preporuka, dakle, tamo ima raznih nekih stvari koje deluju tehničke. Ako ih ostavite da oni sami to sprovode, a kažete samo je ovo važno i bez toga ja neću ni u čemu od svega ovoga da učestvujem, oni nanose zapravo štetu kvazi ispunjavanjem preporuka ODIHR-a, zato što su umeđu vremenu već te stvari uradili. Promenili su broj biračkih mesta u Beogradu. Dakle, ispunjavajući preporuku ODIHR-a, ali čitajući na neki način koji je neprihvatljiv, proces u tom smislu nije bio inkluzivan. I ako vi kažete mi nećemo sad ni da učestvujemo u tom procesu, vi im dopuštate da oni uslove stvarno čine još gorim, a da pred svetom izgleda kako ispunjavaju te preporuke. Dakle, to je situacija u kojoj se mi sada nalazimo. Strane učestvovanje u borbi za ostvarivanje boljih uslova. Ali kada učestvujete u izborima, imate samo da ovo kažem. Dakle, šta je važno? Oni su skrivali falsifikate. Dakle, ne ljudi... Za sve te falsifikate znamo, ali nisu članovi odbora mogli da otkriju ni Arenu, ni Malokrsnu. To se otkrilo s polja. Dakle, ljudi koji su bili na biračkom mestu, oni nisu uočili toliko nepravilnosti kao oni koji su sa strane vidjeli Arenu, na primjer. Ali to su isto bili učesnici izbora. Vidite šta je ovde problem. Problem je što setite se samo situacije kada je rečeno da nije dozvoljena funkcionarska kampanja. I šta je onda uradio Aleksandar Vučić? On nije kandidat ni na jednoj listi. On ne može, predsednik države ne može da bude kandidat ni na jednoj listi. Kandidatima je zabranjena funkcionarska kampanja. A on, iako je nosilac liste, nije kandidat, on je sve vreme bio u funkcionarskoj kampanji. Dakle, oni svaki put naprave zakon tako da njima odgovara. Prevare svaki put. Jer vi stvarno mislite da oni neće antidatirati tih godinu dana?
Pa pazite, oni su bili spremni da prekrše zakon sa promenom prebivališta. I to je Stamatović opravdavao kao nešto potpuno normalno. I mi smo se već ovde privikli i na kapilarne glasove i na pritiske na javnim preduzećima. To dan danas imate i nikom ništa. Pa mora negde se povuče crvena linija. Čak i gospođa Brnabić u tom svom dokumentu ništa po tom pitanju nije pritiska na birače i slično, ništa nije navedeno. Kao da ne postoji. A svi znamo šta se dešava. Dakle, osnovno je kad razgovarate s nekim, morate imati minimum poverenja. Ovde ne postoji minimum poverenja. Ova vlast reaguje samo na pritisak i mi smo samo tako mogli da dođemo do rešenja. Jedno od pitanja koje se postavlja sad ove tri dana kao najčešće je kako možete da branite da ne učestvujete na beogradskim izborima, a da učestvujete na lokalnim. I vi ste na vašim stranačkim organima, vi ste rekli da ste to prepustili odluku da li će izlaziti na lokalne izbore opštinskim rukovodiocima. Kako to može? Cela ova stvar se ne bi ni dešavala da mi njih nismo uhvatili u krađe za beogradske izbore. To je ključna stvar. Znate, i to objašnjenje kao ušli ste u Republički parlament, niste ovde, niste onda. Sve te migracije se nisu odrazile posebno na republičke izbore, jer gde god da su glasali, imali su pravo glasa na republičkim, na lokalnim. Je ipak važno, pogotovo ljudi koji nemaju pravo da glasaju na lokalnim izborima, koji ne žive u Srbiji. Sad je potpuno normalno, a mislim da zavisi dosta i od načina kako stranke funkcionišu, da damo stranačku slobodu lokalnim organima da procenjuju. Svakako nisu isti uslovi za izbore i u Plandištu, i u Žitištu, i u Crnoj Travi, i na Vračaru, i sigurno niko ne radi migraciju glasača u Crnu Travu ili takve stvari. A i pitanje je kakvi su naši kapaciteti, recimo, da se izborimo sa krađom tamo i koliko uopšte može da se ukrade tamo. Ali mislim da je mnogo važnije od toga da li je u ovom momentu napravljen nikakav pomak u izbornim uslovima. Nije. Ne postoji nikakav osnov da opozicija promeni svoju odluku i da kaže imamo nešto, možemo s tim. Imamo samo obećanja. I to je Ana Brnabić rekla pre neki dan kad je saopštavala te radosne vesti. Novinari su je pitali, pa dobro, šta ćete od toga primeniti što ste obećali opoziciji? Samo obećanja. Do 2. juna, što se tiče tačke prve, to je birački spisak, ona kaže, pa uradit ćemo najviše što možemo. Ja ću se truditi koliko stignemo. Koliko stigneš? Tačka 2, organizovat ćemo sastanak na RTS-u, da se vidimo sa Bujketom. Dobili smo obećanja. Znači, a i to što oni daju obećanja od opozicije koja na ovo pristaje, oni traže da se potpiše taj zakon za koje im uopšte ne trebaju potpise opozicije. Oni traže da daju opozicije koja na to pristaje, bude saučesnik u tom njihovom projektu. Radi se o lošoj nameri. Kad bi ova vlast htela suštinski nešto da promeni, jer za ovu varijantu koju su kolege pristupile nema vremena, to i ODIR jasno kaže od koga su tražili hitno mišljenje. Da nema vremena, da proces opet nije inkluzivan i da nije sve obuhvatan. Znači, nikakvih uslova nema. Postoji način da se uradi mnogo toga za nedelju dana. Da Vučić kaže tom svom Bujketu, od danas radiš posao onako kako državna televizija treba da radi. Da kaže ovoj četvorici kojima je dao frekvencije, od danas morate da radite ono za što ste registrovani. I od stvar možda se uredi. Da kaže policiji i državnoj upravi ne smete više da radite to što ste radili na prošlim izborima. I sve možda se reši. U ovoj zemlji se stvari ne rešavaju zakonima, nego Vučićevom odlukom. A znamo da je njegova odluka nastavite da radite kao što ste radili, jer da nije tako, neko bi dosta bio u zatvoru. Ne, nego još jače, još više će da kradu. Pa oni će da kradu više, a ne manje, zato što mogu. Jer su videli da je opozicija slaba i da pristaje na mrvice. Evo, vi, znači, u glasu rekli vaši sagovornici, dakle, da li je išta poboljšano od uslova, u glasu rekli nije, vi ste u tom trenutku... Čak i pogoršano. Ali šta vi kažete? Ako bukvalno to jeste, nije, to su dva moguće odgovore. Ali nisu stvari takve nikada. Znate zašto? Zato što ovo da je prazan papir u vezi sa time šta se predlaže oko pritisaka na birače, o čemu govori gospodin Marsenić, smo saznali zato što smo izazvali nju da nam da taj papir. Pre toga taj papir nismo imali. Dakle, i naravno mi znamo da oni sigurno neće reći da mi vršimo pritisak na birače 12 godina i tako dobijemo izbore. Pa hajde da se ne šalimo. Dakle, nijedan diktatorski režim neće da vam da pobedu na poklon, da vam učini ravnopravan teren za igru i sjajne uslove da biste vi pobedili. Pa naravno da biste pobedili jer da je drugačije, ni ovo sve ne bi morali da radi. Mogli bi pošteno da pobeđuju. Dakle, prosto, hajde da se ne lažemo. Naravno da nema poverenja i uopšte ovde se ne radi o poverenju. Da li ima boljih uslova? Radi se o tome da vi pokušavate, vi se borite time. Dakle, mnogi ovih stvari ste otkrili zato što ste jači i zato što ste ušli
u te institucije. A samo da kažem, mislim da je, ne znam kako se to objašnjava, su uslovi drugačiji, da su gori uslovi u Beogradu u odnosu na Crnu Travu ili Valjevo ili negdje. Pa valjda su gori na lokalu, zato što je tamo manja mogućnost da uopšte ljudi saznaju šta se dešava, da uopšte znaju o čemu mi pričamo. I sad oni mogu da izađu na izbore, a žrtvujete, tretirate Beograd kao da on nije lokal. Beograd je isto lokalna samouprava, izgleda drugog reda. Najzad, mi smo kao koalicija Srbije protiv nasilja podneli zahteve za odlučivanje o izbornom sporu na sva tri nivoa, i na pokrajinskom, na republičkom i na gradskom za Skupštinu grada Beograda. Dakle, nismo osporavali samo beogradski izbor. U tom smislu, dakle, krađa postoji svuda, uslovi nisu dobri svuda. I onda, ako je rešenje, idemo na neke lokalne, a na Beograd ne idemo, vi zapravo poručujete da eto, negde ljudi mogu da odlučuju slobodno, u Beogradu ne mogu da odlučuju slobodno, hajde da pustimo da nam otmu ono što je naše, ono što nisu pobedili, nisu uspeli da sastave većinu. Dakle, jasno je da se u Beogradu lomi stvar već nekoliko godina. Na ovim izborima sa ovakvim rezultatima, sa ovakvom krađom, pobedila su 6 beogradskih opština u Niškoj medijani i tako dalje. Ima velikih šansa da se pobedu u Novom Sadu, Nišu, Valjevu i nekim drugim opštinama. A vi onda sada poručujete, ne, različiti su sad tu nivoi, ovde mogu da izađu slobodno, ovde ne mogu da izađu slobodno. To je stvarno nejasno kako to komunicira. Evo, hoću da kažem, izbori nisu slobodni i pošteni. Dakle, niko to nije rekao. Učestvujem u borbi za slobodne i poštene izbore i učešćem na izborima u okviru procesa. Jer učestvujete pod gorim uslovima nego što su bili. Na kraju krajeva, između ostalog, moram da kažem i u razgovoru koji smo imali sa direktorom ODIR-a, on je rekao, vaša je odluka, vi ćete odlučiti, ali bolji vam je način kontrole procesa kad učestvujete u procesu. Jesu li uslovi gori, kao što govori gospodin Mesić? Jesu gori, kako nisu? Ja ne bih rekla da su gori, ja bih rekla da smo mi samo saznali sada za to. Dakle, ja mislim da sve ovo dešavalo i ranije. Nisu, gori su. Gori su, imaćete manje vremena za kampanju, prvo to i ne samo to. Pokrajinska kampanja je trajala 30 dana. Ono što hoću da vam kažem, činjenica su se oni svi strpali na jednu listu, gdje vam je Šešelj, Rasim Ljajić, i Savez vojvođanskih Mađara, i antivakseri, i tako dalje, govori o tome da oni nisu mogli da ovde da pobede sami, na način na koji su to ranije radili, čak ni uz krađu. A mi sad treba da se povučemo i kažemo, evo, izvolite, nećemo ni da se borimo za to. Ne, nego treba da damo legitimitet toj krađi. Jer oni kradu još više. Kako ne dajemo legitimitet ako izađemo izbora? Ako bismo davali legitimitet krađi, to je bi značilo da smo davali legitimitet krađi i 22. i 23. jer smo bojkotovali 20. Ne, sad su otkriveni. Sad su otkriveni. Radi se o tome da smo sada u najboljoj situaciji zato što smo najjači sada u ovom trenutku. Sve to tačno. Mi smo se na sve to navikli, ali negde mora se povuče granica. A vi sad niste povukli granicu, vi ćete na ove izbore opet izaći. Iako ste svesni da su oni u Beogradu vukli još više birača, mi imamo te informacije vrlo jasno. Iako imamo informacije da ljudi, evo ga, on je direktor PIO fonda, Relja, ne znam kako se preziva, radi VDV kampanju, ulazi... A radim je i ja. Dakle, pa dobro, ne, to što vi radite, to je potpuno okej, zato što smo mi opozicija. Dakle, radi se o tome da je po našem mišljenju napravljena greška i iz ovoga ništa dobro ne može da izađe osim legitimizacije izbora Srpske napredne stranke. Da, ja mislim da je naglasak na tome, na legitimizaciji izbora koje... Njima opozicija treba samo da legitimizuje njihovu vlast. Oni su stvari doveli dotle i pristajanje na to nije dobro za budućnost ove zemlje. Još jedan dodatak, imam utisak da sam ostao dužan da vam odgovorim konkretnije zašto mogu lokalni odbori da samostalno odlučuju. Znate, u nekim ruralnim delovima Srbije učešće u toj lokalnoj skupštini je jedini način da se učestvuje u političkom životu, jer nema medija, nema ništa i tamo je pao mrak. Ljudi imaju pravo da se opredele na koji način mogu ili da pokušaju, imaju tu slobodu. Ali ovo su argumenti, ovo što je rekla gospođa Đorđević su argumenti. Odgovorit ću. Dakle, kako je to sad moguće? Zar nije logično da su gori uslovi? Odgovorit ću vam i na to. U tim lošim uslovima oni mogu da odluče da se bore za tu mrvicu, da se učine vidljivim koliko toliko. U Beogradu mi smo politički živi, čak i ako nismo u toj gradskoj skupštini. I Srbiju neće učiniti boljim u ovoj situaciji. Ne radi se više o tome da će opozicija dobiti ni Beograd, ni Novi Sad, ni Niš. Neće dobiti ništa od toga. Neće dobiti ni 5 opština u Beogradu. Možda dobije Vračar ili nešto tako. Daj Bože da to bude više od onih koji žele da izađu. Šta će to promeniti u Srbiji? Jel se mi borimo za promjenu stanja u Srbiji ili da neko sedne u Skupštinu opštine Vračar ili eventualno da bude vlast? Kad ste vlast na Vračaru, vi imate manje ingerencije nego neko ko je vlast u Žitištu ili Crnoj Travi. Takva je piramida vlasti u ovom gradu. Predsjednik opštine Vračar, on ne može da sredi Vračar koji izgleda
najprljaviji glavni grad na svetu u kome sam ja bio, Katmandu, u Nepalu. Vračar izgleda gori nego Katmandu. Predsjednik opštine Vračar nema ingerencije da to reši. On možda uzme kanticu sa farbom, vide da farba ograde. I šta ćemo mi da uradimo? Kako ćemo mi da promenimo Srbiju tako što smo seli u opštinu Vračar i nečim upravljamo? Kakve to veze ima sa budućnošću ove zemlje? Ne samo to, nego ćete imati opstrukciju od strane gradske vlasti i jednostavno ništa, apsolutno ništa neće moći da se uradi. Dobro, Biljana, znači ovo je više... Dalje verujem da možete pobediti sa ovakvim stavom, da nećete nigde pobediti, naravno da ne možete, ali zato je posebno i važno onda učestvovati na izborima za Skupštinu grada Beograda. Čekajte, moram da spitam nešto. Što smo onda mi uopšte insistirali na izborima? Što smo insistirali na izbornim uslovima? Ako ništa od toga nije... Mi smo insistirali na izborima, koliko se sećam... Ne, mi smo insistirali na izbornim uslovima i da... Zato što insistiramo na njima i pre ovih izbora, i pre koalicije Srbije protiv nasilja, i kad su uhvaćeni, i kad ništa nije promenjeno, vi onda odlučite da opet izađe. Čekajte, da mi kažete da nije da... Vi ste malo čas govorili o tome da smo normalizovali nešto. Ja se ne bih složila da smo normalizovali, baš zato što stalno pričamo o tome, nismo normalizovali. Ne, ali na to smo pristali. Mi smo dali našim izlaskom legitimitet za tako nešto. A sad ćemo dati legitimitet... Da se ucenjaju primanjem novca za to za koga će da glasaju. A to se sve dešavalo i ranije, znate. Dobro, ali sad smo otkrili. Sad smo videli malu krsu, sad smo videli arenu. Otkrili smo to. Ali kad vi pominjete rezultate koje ste osvojili 17. decembra, to su rezultate koje je ostvarila koalicija Srbija protiv nasilja. Šta vi mislite, koji rezultat vi očekujete sada u ovoj novoj koaliciji, dakle ove grupe Pokret slobodnih građana, imaće par odbornika i bi se zavljeno. Demokratska stranka. Pa tako je. Nije nekorektno, to je istina. Imaće par odbornika i bit će zadovoljni. Nema apsolutno nikakve šanse da mi je razjedinjeni nešto uradimo protiv ovakve vlasti. Znate šta, to je pitanje za vas. Zašto, dakle, ja moram da kažem nešto. Dakle, ja stvarno verujem da mi imamo različitu viziju borbe i različite strategije, tu smo se razišli. Ali nismo, mi smo nešto potpisali. Dozvolite mi da odgovorim. Dakle, mi smo se tu razišli. Ja zaista ne želim da mislim da je nešto drugo u pitanju zato što smo bili, i sad tu možda po najviše mi nismo bili u koaliciji, mi smo sa strankom Srce i gospodinom Ponošem bili u koaliciji. Dakle, i ja se nadam nastaviti da sarađujemo i dalje. Ali, dakle, kada vi pričate sad o tome zašto nešto radite, dakle, vi idete na nekakvu pobedu. Kad izlazite na izbore, idete na pobedu. Da, dakle, ja mislim da bi bilo lakše pobediti, da svi u tome učestvujemo. Ne verujem, nisam ubeđena kako bojkot funkcioniše. Videla sam ga 20. godine, nije bio aktivan bojkot. Ta izraz nije korektan. Jedina druga varijanta, i to je sad stvarno pitanje odgovornosti prema ovom društvu i građanima i onome kakve oni poruke nama šalju. Dakle, da li u ovom društvu postoji spremnosti za generalni štrajk, napuštanje svih institucija, a ne samo bojkot političkih institucija, to samo nekih, jer to neće učiniti promenu, to nije taj pritisak, niti međunarodni, nije dao rezultat kada je mnogo više aktera bojkotovalo izbore 20. godine i parlamentarne, sada govorimo samo o lokalnim. Lokalni 20. godine za posljedicu su imali to da su te skupštine, opštine ostale prazne, nisu se ponovili nikakvi izbori. Dakle, dopuštam da neko veruje da je bojkot beogradskih izbora mogao možda da izazove ponavljanje nekada, za godinu i po dana, kao što je to bio slučaj sa parlamentom, ali to je za mene neprihvatljivo, ta vrsta čekanja i gatanja da će se to desiti. Ja ne verujem da bi se to desiti. Ne, ali zato gatate, da li će oni da prihvate vaše uslove ili neće prihvate? Pa neće prihvatiti. Ne morate i da gatate. Mnogi ljudi to žele, većina to želi, a verujem da imamo vremena da ubedimo ljude da se motivišu to. Ja bih samo zamolila da oni koji to ne veruju, dakle, prosto nama ne otežavaju da to radimo, zato što mislim da to nije korektno i to nije opozicijalno delovanje. To nije tačno. A svi moramo da nastavimo zajedno da se borimo za slobodu. To nije tačno. Dakle, vi ste prekršili sporazum i odustali ste od sporazuma koji smo svi zajedno potpisali. To je bio ovaj papir sa proglasom. Rekli ste vi odustali, jer ste prestali da dolazite na sastanke. Nismo prestali da dolazimo na sastanke onog trenutka kad je postalo potpuno jasno da vlast odugovlači. I pritom je vlast dovela ambasadora Hila na te sastanke, što je katastrofa, što se nikada pre nije desilo u Skupštini Srbije. Nikada pre. Dakle, potpuna katastrofa. I sada, ovaj papir koji sam ja potpisao,
jer predsjednik naše stranke Miloš Ivanović u tom trenutku nije bio u Beogradu. 9. marta sam ja potpisao. Ja treba da pljunem na svoj potpis. Treba pljunem na svoj potpis. I treba da kažem, vlast je rekla, majke mi, mi ćemo da uradimo sve što možemo. Ja treba na to da poverujem. Posle svega što su uradili, posle svih laži koji su izrekli, laži je bilo onoliko i po pitanju Kosova, i po pitanju Republike Srpske, pitanju svega. Pa izvinite, ja stvarno ne mogu to da prihvatim. Meni je to nešto neprihvatljivo. I da smo istrajali zajedno u ovome do kraja, kao opozicija, naravno, ne kao koalicija, vi ste koalicija bili, ali kao opozicija zajedno, mi bismo mogli da dobijemo na kraju, tu se slažem sa gospodinom Ponošom, mnogo bolje uslove nego u ovom trenutku. Ali da vas pitam, koji je stav Nove demokratske stranke Srbije? Nova demokratska stranka Srbije neće izlaziti, pošto smatramo da je ovo u pitanju farsa, nećemo izlaziti na izbore u Beogradu, nećemo izlaziti ni na lokale u Beogradu, tu odluku je doneo naš gradski odbor beogradski, a što se tiče lokala po Srbiji, naša preporuka je da se ne izlazi, ali ukoliko neko misli da treba da izađe, ako je u mogućnosti, zaista ne možemo zabraniti ljudima. Ovi ljudi su uhvaćeni u krađi u Beogradu. U Beogradu je bila najveća krađa i naravno svako ko bude izašao na izbore treba uvek da ima tu vrstu odgovornosti da shvati da time daje legitimitet, pa to se odnosi i za naše odbore po Srbiji, i da ne kuka posle kad izgubi, jer je pristao na te uslove. Mi ne želimo da pristanemo na ovakve uslove. Oni su u ovom trenutku gori nego 17. decembra. Zato što kampanja Srpske napredne stranke za Beograd već traje, izbori su raspisani, a mi dalje pričamo o uslovima. Dobro. A šta je vaš kontraargument u odnosu na ovo što priča profesor Đorđević? Dakle, predajete Beograd. Predajete Beograd, opštine na kojima ste i prošli put pobedili. Rekoh malo pre šta se gubi sa ovakvim pristupom politici i da bitka za Vračar nije bitka za Srbiju. Ali možda je to jedna važnija stvar koja se malo pre dotakla u ovom razgovoru, a to je zašto je ko u politici i zašto se bavimo. Da li se bavimo politikom kao javnim interesom ili se bavimo kao karijernom stvari i da popunimo praznikav CV i da, ne znam, da živimo od toga. U našoj stranci Srbija centar od 5 potpredsjednika, 4 nikad nisu bili u politici, iako su ljudi u zrelim godinama i sa vrlo uspešnim karijerama poodmakli. Znači, oni nisu došli tu da bi postali neko. Oni su dali svoje ime, svoj ugled za ovu stvar od opšteg interesa. Mislim da su na isti način to uradili i ljudi iz Proglasa stajući uz ovo, jer im ovo nije trebalo. Ja verujem da i mnoge kolege iz opozicije koja je odlučila da krene ovim putem, slično tome pristupaju. Ali mislim da oni koji imaju druga merila, treba malo da se preispitaju. Nije bavljenje Srbijom, nije dovoljno za to da se čovjek ošiša, stavi kravatu, ode u Strasbur i sedne u opštinu Vračar. Treba malo više da se stvari dugoročnije posmatraju ako želimo da mijenjamo stvari u ovom društvu. Ako želimo da to uradimo kratkoročno, zato što sad imamo malo više, 2 odbornika više nego prošli put, nemamo mi vremena za to. Ova zemlja se isprazni. Ovo ode sve dovraga ako budemo tako posmatrali to. Kao što rekoh, mi smo mogli na proljeće 25. da polomimo SNS. Ovako... Još imajući u vidu, ako mi dozvolite samo nešto kratko, imajući u vidu to, jako je važna stvar da smo mi u ovim našim nastojanjima mogli da izborimo nešto što do sada nikada nismo imali, ali nikada od 2012. godine. A vlast reaguje samo na pritisak. I to se pokazalo u 2 navrata. Rio Tinto i studenti kad su izašli. I znači, moguće je napraviti jednu vrstu pritiska da vlast odreaguje tako da pristane na ove naše uslove, koji su minimum, ali apsolutno minimum. Ali ako mogu samo da kažem, imali smo više stotina hiljada građana posle masakra u Ribnikaru i Duboni i Malom Orašju i nije vlast ispunila ni jedan od naših zahteva. Pa dobro, to zato dakle, su prosto... zahtevi bili potpuno besmisleni. Kako da vam kažem, mnogi ti zahteva se i tekako tiču izbora za slobodne i poštene, uslova za slobodne i poštene izbore. Isto se tiču nasilja u medijima, dakle, smena ministra Gašića za koju vi niste ni glasali. Dakle, prosto, kako da vam kažem, razne neke stvari sa mnogo većim pritiskom građana
koji su bili pod brendom protesta Srbi protiv nasilja, koji se iznedrila ova koalicija i vlast nije na to pristala. Ali tada nisu bili u problemu. Važan je pritisak i postoje različiti načini pritiska. Neće imati legitimitet. Ovo je rezultat gde se sada nalazimo, su priznali krađu, isto rezultat nekog pritiska. Mi moramo da nastavimo taj pritisak. Dobro, ali samo to sam probala da vas pitam konkretno. Dakle, uslovi ne postoje. Uslovi, sad ja ne znam da li su gori ili su isti, ali niste dobili medije, niste dobili birački spisak, ne postoji garancija da će se promeniti zakon i da će se sprečiti migracija. I onda ovo pitanje koje je postavljeno, zašto? Znači, ako vi sada izlazite na izbore, a da ništa nije promenjeno, da nema ni jednog uslova koji je bolji, zašto su se onda uopšte... Zašto se ponavljaju izbori? Kad se kaže da li time stvarno dajete potpis na legitimitet, ovo što juče predsednik govori, oni su znali da oni su lagali sve vreme, oni znaju da lažu. Znate šta, znači izbori se ponavljaju zato što nije bilo većine, nije bilo većine zato što je bilo jasno da je to što, mislim sad... Možda su mogli da je naprave sa Nestorovićem, nisu hteli, šta je tu bilo. Glasači Nestorovića su opozicioni, da li on jeste ili nije, kako da vam kažem, ne bi se sad u to mešala, ali, dakle, jasno je da oni nisu pobedili i da su uhvaćeni u krađi. Oni su sada to priznali. Oni su sada to priznali. Ali kako da vam kažem, što se tiče promene uslova, dakle, kako bojkoto menjate uslove, to je moje pitanje. Dakle, mi smo bojkotovali 20. godine sa idejom da ćemo menjati uslove. To je možda tačno. Možda je prerano iskorišćena radikalna, ali sada je to gotovo. Danas smo u parlamentu. Ne možete vi stalno da koristite iste taktike. Dakle, nekada kada neku taktiku ispucate, dakle, možda je to tada bila greška, vi niste u tome učestvovali. Tada je bilo možda šansa za nekada... Ovo sada ne bi bio bojkot, ovo bi bio aktivan otpor. Dakle, to je ono što je važno. Aktivan otpor koji vi nikad niste organizovali. Vi niste nijedne proteste organizovali. Mi jesmo proteste organizovali u martu 2020. Moram samo da kažem, potencijalno, dakle, ja ne verujem da ima kapaciteta u ovim akterima koji o tome govore za tako nešto, ali zamislite i da to stvarno jeste tako. Dakle, to je ono što sam malo čas rekla, morali bi svi da se uključe u to, sve institucije. Nisam videla spremnost i sklonost ka takvom nečemu. U konačnici to vodi u građenju paralelnih institucija. Ali mi prvi put sad imamo proglas. Da li je to ono zašto su građani Srbije u ovom trenutku spremni? Ja mislim da nisu. Dakle, ja mislim da to nije niti da smo videli volju za tako nečim. Dakle, ljudi žele nenasilne promene. Srbija protiv nasilja je imala to kao svoju crtu i u protestima i u koaliciji. Izbori nisu slobodni i pošteni, ali u konačnici jedini primjeri uspešnog rušenja hibridnih režima su na nekim izborima u neravnopravnim uslovima. Ali ne na ovim, pošto mi nismo jedinstveni. Ako mene pitate zašto se izbori ponavljaju, onda mislim da to izgleda sasvim različito iz ugla vlasti i opozicije. Iz našeg ugla izbori se ponavljaju zato što su oni pokrali izbore. Iz njihovog ugla oni to rade, izbori se ponavljaju da bi ovaj put pokrali dovoljno, jer nisu prošli put. I najgore što mi možemo da uradimo, da im idemo na ruku da ovaj put ukradu dovoljno. Ja se plašim da ljudi koji prihvataju izlazak na izbore pod istim ili gorim okolnostima, a u smanjenu izlaznost, da će da im pomognu da ovaj put ukradu više. A mi koji smo, izvinjavam se, koji smo bili deo najšireg opozicionog fronta koji u ovoj državi postoji od rušenja Miloševića, imali smo znači jednu solidnu koaliciju centra i levice, imali smo neverovatnu saradnju sa tom koalicijom na umerenoj desnici. Imali smo taj proglas koji je dao tome posebnu težinu. Imali smo ugledne ljude koji su nam pomagali kao pravni tim. Takvo široko jedinstvo, ako to sad prokockamo, ne znam kada će opet ovo drugo. Ova politička generacija neće imati prilike da to popravi. To je ogromna odgovornost. Onaj koji je odlučio da se s tim igra, ja ne znam da li su ljudi svesni s čim se igraju. A ko je odlučio da se... Pa onaj ko je odlučio da odustane od ovog papira koji smo zajedno potpisali. Mislim da kolege koji su krenuli ovim putem, ja se nadam samo da nisu svesni, gotovo sam uveren da dobar deo njih ne gleda to tako ili nije toga svesna. Preuzeli su ogromnu odgovornost. Ali hajte ovo... Izvinja se još jedna stvar, tehnička je. Govori se o tome kako način odlučivanja u Srbiji protiv nasilja je doveo do toga da imamo neko naglasavanje. Srbija protiv nasilja, koja nije bila više koalicija, kao što rekao, nego je jedna forma borbe za izborne uslove. U toj formi mi nikad nismo se naglasavali. Uvijek se odlučivalo konsenzusom.
I uvek je neko koje je ostao, imao drugačije mišljenje na kraju, je prihvatao stav većine. Nikad nije bilo nadglasavanja. Iako nije postojao nikakav protokol kako mi odlučujemo. U jednom slučaju Demokratska stranka je odlučila da se i ne ponaša kao većina, nije otišla na konstituisanje Skupštine i niko je to nije zamerio. Sad priča o tome da je neko nadglasao 6-3, to čak ni faktički ne stoji. Zato kad pogledate ko je potpisao koalicioni sporazum, neki od ovih koji sad idu po medijima i kažu da su glasali, oni nisu potpisnici tog sporazuma. Oni nemaju pravo da glasaju. Evo, pozivam ljude da pogledaju ko je potpisao taj sporazum, a ko danas se predstavlja kao član koalicije. Ali imam jedno pitanje za vas. Ako vi kažete da je odluka o izlasku na izbore, da je to zapravo potpis na legitimitet i saučesništvo u svemu što se dalje događa, a šta je onda vaša odluka da ne idete ukoliko onda prepuštate parlament narednih 4 godine, onda više nema nikakvog problema. Ako oni učestvuju, ako oni uđu, ako dobiju neka svoja mesta, onda nema potrebe. Onda je tu tačka. To je krnji legitimitet. To je tačka na borbu. Nije to tačka na borbu. Mi ćemo nastaviti da se borimo na način na koji smo se zavetovali u ovom papiru. Mi nismo promenili način delovanja ni bilo što drugo. Jednostavno, ne možemo da pristanemo da legitimizujemo to što nam ova vlast radi. A hoćete se vi onda sad boriti protiv svojih dojučerašnjih partnera? Ma ne, nema potrebe. Pa nekako to sad izgleda? Oni izlaze, a vi pozivate i vi kažete ne, ovo je saučesništvo i... Ja mislim da vidite iz načina na koji razgovaramo večeras da ne postoji ta namera. Mi smo juče formirali naš odbor u Novom Sadu. Gosti na formiranju tog odbora bili su ljudi iz stranaka koje su krenule drugim putem. Mi ćemo se truditi da zadržimo konstruktivan odnos. Ovo jeste velika stvar. Ne razilazimo se oko neke tehničke stvari, oko jako važne. Ali ne želim da tome dam prizvuk da je neko izdao. Ja mislim da je to iz naše pozicije neodgovorno, da je pogrešno, da je štetno, jer su oni promenili kurs. Mi smo nastavili istim kursom da idemo na štetu svojih stranaka, realno. Ali duboko smo uvereni da je ovo u interesu građana Srbije. Da li ste vi razmatrali taj scenario da će rezultat ovih izbora biti još moćnija pobeda Aleksandra Vučića, da ćete vi biti poraženi i da će onda doći na dnevni red ova pitanja odgovornosti i zašto ste to radili? Jeste to razmatrali kad ste donosili ovu odluku? A šta ako rezultat bude taj? Koalicija je razbijena, jedinstva nema i da, stvarno smo progutali udicu. Ja verujem da malo čas kada je Zdravko govorio o tome koji ljudi čine stranku Srce, nije možda referisao na mene ili na ljude iz Zeleno-levog fronta, dakle, ali ja sam docentkinja Fakulteta političkih nauka, ja sam dobrim delom i svoju karijeru žrtvovala za ovu političku borbu. Mnogi su profesori u članovi Zeleno-levog fronta, ljudi koji imaju isto tako svoje ugledne karijere i poslove. Dakle, nismo mi ovde zbog nekakve pozicije, ne znam, predsednika opštine Vračar, Novi Beograd, Zvezdara, Voždovac ili gradonačelnika Beograda ili bilo čega takvog. Dakle, prosto mislim da i mi se borimo za neke građane i ne borimo se za svoje pozicije, naprotiv ugrožavamo svoje pozicije i statuse koje smo stekli svojim radom. Vidimo stvari drugačije i u ovom slučaju, dakle, prosto za nas, nakon iskustva koje smo prošli, dakle, 2020. godine i manjka efekata koje smo želeli da vidimo, dakle, pogotovo onoga što smo videli da se dogodilo sa razbijanjem infrastruktura partije koja nije bila naša, jer mi smo tada tek nastajali kao organizacija, tako da prosto nas to nije uticalo, ali smo videli šta se desilo drugima, da je prosto većina Srbije ostala bez infrastrukture koja bi bila zalog za pripremu za kasnije. Dakle, to je, mislim, nedopustivo. To nije reč o nekakvim malim funkcijama, to je reč o ljudima koji ulaze, stiču iskustva i koji onda kasnije okupljaju ljude oko sebe, ima nas više i više da se borimo. U konačnici, dakle, ja i dalje verujem da mi ulazimo u borbu za pobedu, ko će nam se sve u tome pridružiti. Ja pozivam sve te ljude koji su me ovih dana molili, i mene i moje kolege, da izađemo na izbore, da ne ostanu sami u svojim borbama koje su lokalne, gde im trebaju nekakvi predstavnici da onda javno govore, jer se dobije veća pažnja kad ja nešto kažem ili kad Radomir Lazić nešto kaže, da se dešava u nekom kraju. Kad dođete da posetite neku borbu, pa možete da povežete sa nekim širim pitanjima, da oni isto tako učestvuju u ovome. U konačnici,
lakše mi je i da izgubim sa 5-4, znam i da je utakmica nameštena, nego da izgubim sa oficijalnim rezultatom 3-0 zato što se nisam pojavila na terenu. Prosto to je stav koji smo zauzeli sa iskustvom koje smo prošli. Da smo juče nastali, da prvi put smo u ovoj situaciji, možda bi bilo drugačije. Dakle, sa iskustvom koje smo imali, načinom, dakle, filozofijom koju imamo da se pobeda dešava od ozdo, dakle, uzimanjem lokala i građanjem tako moći, a ne jednim, jel, pobedom, ne znam, samo na predsjedničkim izborima, a onda ništa drugo nemate, jer je zemlja sa svih strana okupirana i oteta. Dakle, mora nas biti svuda i ovo je sada jedna prilika za to. U konačnici spremni smo, jel, da poginemo. Ako ćete biti spremni da izgubite 5-4, a ne 3-0 službenim rezultatom, da li to znači ćete izlaziti na sve izbore po bilo kojim uslovima? Ja mislim da ne znači. Ja zaista mislim da ne znači. I to je ta prelomna tačka. Dakle, mi smo sada imali win-win situaciju. Mi smo diktirali uslove. Opozicija je po prvi put diktirala uslove. A onda se nešto promenilo. Da li su to u pitanju te večere sa stranim ambasadorima i slično, ja stvarno ne znam, ne želim da ulazim u to. To mi čak donekli smeta. Ali zaista ništa se nije promenilo. Apsolutno ništa. Situacija 2020. godine u mnogome drugačije odnosno na situaciju danas. Mi danas imamo finansiranje, mi danas imamo ljude u parlamentu i mi danas možemo u tom parlamentu da kažemo svoje mišljenje. 2020. ničega toga nije bilo. Ovde završite rečenicu pa idemo. Dakle, mi smo sada u mnogo povoljnijem situaciji, u mnogo povoljnijoj situaciji. Imamo Proglas, imamo nevladin sektor, imamo ljude koji se zalažu za slobodne izbore i mogli smo do kraja da istrajemo i da izvršimo pritisak i da ispoštujemo ovo što smo potpisali. Ja mislim da to treba. Evo, nekoliko puta se pominje taj potpis i evo sad vas pitam još jedno, šta je vaš, da li onaj vaš potpis tamo važi ili ne važi? Moj potpis važi. Dobro. Ali ja čitam taj dokument u tom trenutku na jedan način kao jednu pretnju za nešto što je ostvareno u tom trenutku. Ali onda treba 18. ili 17. da povučete svoju listu jer oni neće ništa ispuniti. Ovde smo stigli sa time koliko je to bilo moguće. Hvala. Vidimo se za nekoliko minuta. I gledamo predlog za proteklu nedelju. Na mestu broj 1 Ivanka Popović prošle nedelje Proglas se obratio javnosti i hajmo da probamo da slušamo i da tumačimo kako ko hoće. Šta je ono što nam poručuje Ivanka Popović, predlog broj 1? U situaciji kada su institucije u potpunosti u službi vladajuće stranke i njihovih partnera, znači osnovne službe ne obavljaju kako treba svoj posao i građani su bespomoćni. Ali da li su zaista građani bespomoćni? Ja mislim da bi vladajuća stranka volela da misli da smo mi bespomoćni i da smo malodušni. To bi sve igralo njima u prilog. Da li smo mi pobeđeni u smislu da smo se prepustili vladajućoj stranci i da živimo realnost koja njoj odgovara? Ja bih rekla da ne i da mislim da ne smemo da se prepustimo tome. I zato ja mislim da svako ko se sada u ovom trenutku prepusti i kaže pa dobro, eto, situacija kakva jeste, šta ja tu mogu, ta malodušnost je direktno glas za vladajuću stranku i glas da se ništa ne menja. Apelujem na sve nas da mi moramo da se ne slažemo sa ovim što se dešava. Ja pozivam u ime Proglasa, koji jeste grupa zabrinutih građana, ali ja mislim polako već postaje grupa gnevnih građana, da moramo nešto da uradimo, da promenimo svoje okruženje. Bez nas samih niko neće da nam pomogne. Mislim da imamo pravo na izbor. Pa ne glasa svako kako želi, ali ta pravo na izbor niko ne sme da nam uskrati i mislim da moramo dokle god treba i u najvećem mogućem broju da iskažemo da ne pristajemo i da tražimo promenu uslova. Hvala. I sad možemo da tumačimo šta je za koga malodušnost. Je li malodušnost izlazak na izbore ili je malodušnost odluka o bojkotu?
Idemo na predlog broj 2 i sad pokušavamo da se probijemo kroz pustinju i prašamo šta smo sve prošle nedelje slušali, koje sve verzije i kako se sve na kraju završilo predlog broj 2. A šta je sada novi zahtev? Zahtev je da Narodna skupština Republike Srbije dvotrećinskom većinom usvoji Ustavni zakon o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava. Kako bi se svi izbori u Republici Srbiji, odnosno svi lokalni izbori u Republici Srbiji, održali u istom danu 2024. godine. Dakle, nema veze što smo mi imali izbore lokalne u određenim lokalnim samoupravama, nema veze kad im je vreme, nema veze koliko je ustavno zagarantovan mandat. Ništa od toga nema veze, nego ajde puj pike ne važi. Skraćujemo mandate, nekima skraćujemo, nekima produžavamo i kažemo mi kada će biti ti svi lokalni izbori. Što se tiče sastanka koji je danas održan, hoću da kažem da je u smislu konstruktivnosti, razmene mišljenja, razmene argumenata, on bio apsolutno daleko najbolje do sada. Zaista, u tom smislu jako, jako, jako dobar sastanak. Nismo postigli dogovor zato što se ponovo sve svelo na razgovore o datumima. Vi mene pitate, a jedino na šta ne želite da pristanete je datum. A da vas pitam, suprotno pitanje, a zašto je jedino na čemu oni insistiraju datum? A zašto nije birački spisak? A što nisu mediji? A što nisu izborni uslovi? A što nisu ODIR preporuke? Zašto samo datum? Datum nema veze sa izbornim uslovima. To da li ćete vi imati izbore 2. juna ili 10. oktobra, nema nikakve veze sa izbornim uslovima. Apsolutno nikakve veze sa izbornim uslovima. Dakle, da bi se uopšte moglo govoriti o izborima, potrebno je razumno vreme da se nešto od toga uradi. Podsjetiću spisak izmena značajnog broja zakona, medijski servis i taj minimum minimuma zahteva vreme da se do toga dođe. Zbog toga je netačno ovo što sam upravo pročitao i što je rečeno od strane gospođe Brnabić, da do dogovora nije došlo jer se samo licitiralo datumima. Bilo koji datum danas da ponudite za izbore u Srbiji, vi nemate izbore. Da bi se bilo koji datum mogao nazvati izborima, neophodno je da se ove stvari pripreme i primene. Bez toga mi nećemo imati izbore i bez toga je, po mom dubokom uverenju, a i po stavu Proglasa, svaka priča o saučestvovanju u daljem izigravanju volje građana bi bila jednako nedopustiva kao i ono što su činili oni koji su nas u ovakvo stanje uveli. Hvala vam. Donela sam u konsultacijama sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem i uz njegov savet odluku da prihvatimo zahtev opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja i novog DSS-a, POKS, NADA, kako god se već sve zovu, Miloša Jovanovića, koji su mi predali tokom razgovora i da raspišemo sve one izbore kojima je vreme padalo za juli i avgust, da ih raspišemo sve zajedno sa beogradskim izborima i da se svi održe 2. juna. Dakle, 2. juna objedinjeni su lokalni nisu još beogradski... Nisu još objedinjeni. Raspisaće predsjednica skupštine, rekla je u nedelju. Da vidimo da li će da raspiše. Rekla je ako umeđu vremenu oni donesu potpise za... Pa, ali oni se dalje nisu odlučili. Da me čujete. Hoću, evo. I da čujemo poruke Proglasa, to je mesto broj 3. Zato će Proglas pozvati građane u borbu za ispunjenje minimuma uslova za poštene i fer izbore. Da budem kristalno jasan, ovo nije poziv na bojkot.
Ovo je poziv na borbu za izborne uslove, upravo da do bojkota ne bi došlo. Da li ima dovoljno vremena da se do 2. juna, kada su zakazani izbori za Beograd, ti uslovi ispune? Sumnjamo. Mislimo da je jesen mnogo realnija. Ali o tome će svakako odlučiti partije koje učestvuju na izborima. Na nama je da se zajedno sa građanima borimo za izborne uslove koji će bar minimalno obezbediti teren za fer i poštenu političku utakmicu. Na takav teren ćemo onda istrčati svi i pozdraviti pobednika. I na mesto broj 4 gledamo šta su odlučile političke stranke. To je predlog broj 4. Šta je rezultat večerašnjeg sastanka? Šta je opozicija odlučila i kako ćete odgovoriti na ono što je Ana Brnabić rekla? Da li izlazite na izbore 2. juna? Pa nije nikakva tajna. Večeras je i potvrđeno na sastanku koalicije da imamo različite mišljenja. Da je deo naših partnera smatrao da i smatra još uvek da na te izbore treba izaći. Mi iz Stranke slobode i pravde, po odluci predsjedništva naše stranke, smatramo da ne treba izaći na izbore 2. juna, zato što to nisu izbori. To je glavni razlog. Također su istog stava bili i kolege iz stranke Srce Zdravka Ponoša, stranke Zajedno Nebojše Zelenović i Biljana Stojković, demokratske stranke, ali ono čime smo se mi rukovodili, to mi je jako važno da naglasim, jeste da upravo to što sam rekla, izbora nema 2. juna. Je li ovo kraj koalicije ili ne? Ili postoji prostor za dalju saradnju? Samo kratko, ako možete. Evo, gospodine Aleksiću, pa ćemo da pređemo. Da, pa, dobro, prvi put imamo situaciju da nije ispoštovan taj stav da se ispoštuje odluka većine, ali ja ne smatram da je to sada neki problem. Mi ćemo sasvim sigurno sarađivati na istom smo cilju. Možda ćemo na lokalne izbore negdje izaći zajedno, možda će njihova organizacija odlučiti da učestvuju na tim izborima, ali prosto mislim da nam se, i slažem se tu sa koleginicom, modeli borbe protiv ovog uzurpatorskog režima razlikuju i to je to. Imamo pravo na različita mišljenja. Nemamo šefa koji kaže tišina tamo, nego mislimo svi svojim glavama, imamo svoje organizacije, ne vidim tu problem. To je dobrim delom strateška odluka. Strateška odluka o nepovlačenju, o zauzimanju pozicije jedne po jedne, o nepredaji Beograda, iako nismo srećni što nismo svi zajedno doneli tu odluku. Ali ja je ne vidim kao odluku o nekakvu moralnu odluku, nego odluku o različitoj viziji, strategiji kako se dalje borimo. I vi stojite pri tome da na ove izbore ne izlazite. Šta su razlozi? Pogledajte, meni lično ne pada na pamet. Ne znam, sam bio dovoljno jasan. Dakle, ne pada mi na pamet. I jedna od priča koja traje već nedeljama je upravo ova gde su nama institucije i kako se mogu promijeniti uslovi i kako možemo doći do fer i poštenih izbora ako nijedna institucija ne radi svoj posao, naprotiv ako je saučesnik u onome što se zove izborna krađa. Dakle, očekivanje da će, na primjer, tužilaštvo da se bavi time ko su ti ljudi koji su omogućeni da se uveze ne znam koliko hiljada birača, su u najmanju ruku naivni. I gledamo sada na mesto broj 5. Zaista dirljivo obraćanje vrhovne republičke tužiteljke Zagorke Dolovac, koja kao malo ptiče traži pomoć od ambasadora Hila, sasvim uverena da nema ništa neprirodnije nego da novinari očekuju da bi mogli ponekad nešto i da je pitaju. Ovo je stvarno bilo potresno. Predlog broj 5. Gospođo Dolovac, dobar dan. Šta činite da se brže procesuiraju? Nije htela da sasluša pitanje novinara Insajdera, pa je odlučila da se pridruži neformalnom razgovoru američkog ambasadora Christophera Hilla, šefa delegacije Evropske unije Emanuela Žiofrea i šefa misije OEPS-a Jana Bratua. I'm not aware, but that is the reason I approached you.
Pokušali smo još jednom da postavimo pitanje vrhovnoj javnoj tužiteljki, ali nam je umjesto nje odgovorio američki ambasador. Gospođo Dolovac, izvinite, jedno pitanje. Sorry, one second, private conversation. Okay. Taj privatni razgovor se ubrzo završio, pa smo i treći put pokušali da postavimo pitanje tužiteljki Zagorki Dolovac, ali je ona napustila skup kroz pomoćni izlaz. Gospođo Dolovac, izvinite, gospođo Dolovac. Prošle nedelje Kosovo je dobilo ulaznicu za Savet Evrope i na mestu broj 6, umjesto da slušate šta je rekao, ne znam ko od neverovatnih stručnjaka koji gostuju po jutarnjim programima na nacionalnim frekvencijama, nekih neobičnih profesionalaca, nekakvih predsjednika, nekakvih neobičnih agencija. Prošle nedelje smo imali sreću da dva puta slušamo Slađanu Pricu, našu bivšu ambasadorku u Strasburu. Slađana Prica je gostovala na N1 i na radio televiziji Vojvodine i to je zaista bila milina u smislu da smo zaboravili kako izgledaju stručnjaci, kako oni govore i da smo razumeli makar nešto pošteno o čemu se radi. Hajmo da slušamo Slađanu predlog broj 6. Zašto se i nismo setili zadnjih 10 godina da postoji Savet Evrope? Kosovo ne kuca na ta vrata od pre neki dan. Procedura traje mnogo duže. Znate, mi imamo diplomatiju, mi imamo Ministarstvo spoljnih poslova. Karijerne diplomate su i stručnjaci. Mi imamo stručnjake za međunarodno javno pravo. Da li su i u kojoj meri uključeni i na koji način, to nije poznato nikome. U sporazumu Ohridskom u članu 4 jasno stoji da se nećemo protiviti članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Ja kao karijerni diplomata sa 40 godina iskustva sam bila zaprepašćena. Kao crvena linija je postavljeno članstvo u Ujedinjenim nacijama i tu sam bila zaprepašćena jer nije bilo napomene da se to odnosi na specijalizovane agencije Ujedinjenih nacija poput UNESCO-a. Kosovo je članica već nekih bitnih međunarodnih organizacija i tela, MMF-a, Svetske banke, pokušava uporno da dobije članstvo u Interpolu, u UNESCO. Znači, mi smo s jedne strane ne potpisujući, ali prihvatajući, a pogotovo na tom nivou prihvatajući takvu jednu odrednicu, nećemo se protiviti članstvu u međunarodnim organizacijama, sami sebi praktično ostavili ozbiljnu prepreku. Ja se toplo nadam da ćemo mi shvatiti da istupanje iz članstva Saveta Evrope je pucanje nama samima u stomak, da će posljedice po Srbiju i građane Srbije, sve građane Srbije, biti veliki. Srbija sebi oduzima mnoga prava da učestvuje u tim konvencijama koje su praktično međudržavni ugovori, Manival, sprečavanje pranja novca, CPT, na osnovu konvencije sprečavanja nehumanih ponižavajućih tretmana, torture, da vam ne nabrajam, farmakopeja, sport, kultura, euro i mažo, ćemo li mi sve to da napustimo? U predlogu broj 1 Ivanka Popović je u nekom trenutku rekla ja govorim u ime zabrinutih građana, ali i sve više gnevnih. U predlogu broj 7 gledamo kako izgleda kad se Danica Vučanić razgnevi. Dakle, nije ništa novo kako se ponašaju Mile Dodik i Aleksandar Vučić prema novinarima, ali jeste novo kako novinari odgovaraju. Predlog broj 7. Pošto je zvaničnik Beograda izvređao našeg novinara Nenada Nešića, najviši zvaničnici Srbije i Republike Srpske u mostarskom lakom razgovoru složili su se da je jedna od novinarki koja je pratila događaj ona krava N1. Cinično bi bilo reći da je ovo kreativni iskorak u odnosu na višegodišnje dosadne floskule o plaćenicima i izdajnicima.
ali nije cinično reći da takvo ponašanje govori o nedostatku elementarnog vaspitanja, mizoginiji, nedostatku odgovornosti prema funkcijama koje obavljaju, a pre svega govori šta misle o slobodi govora, medijima i demokratiji. Kao druga krava SN1 da pitam, a kako se pobogu zovu oni kojima mi, krave, na događajima možemo prići i još postaviti pitanje? Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja Rajko Dimitrijević iz Beograda. Pozdravljam vas i vaše goste. I ja ću, jedno kratko vreme sam se razmišljao da li da glasim za predlog broj 4 ili za predlog broj 5, ali odlučit ću se za broj 4. Dobro. Mislim da je predlog broj 4 da Mislim da nije naišao na, kako da kažem, odobravanje kod mnogih ljudi. Nažalost, pošto se tu videlo, po mom mišljenju, najblaže rečeno, veliko razmimoilaženje. A prosite, šta nije naišlo na vaše odobravanje? Dakle, odluka o bojkotu ili odluka o izlasku na izbore ili nešto treće? Pa, najkraće rečeno, pokajaće se i oni koji izađu, a pokajaće se i oni koji budu bojkotovali. Moj je tako utisak. Da vrlo kratko obrazložim. Neizlazak na izbore ostavlja na tacni, što bi se reklo, na izvolite vladajućoj garnituri sve, a ovi koji budu izašli suočit će se sa, kako da kažem, sa stavom i načinom političke borbe i ponašanja vladajuće garniture, koja znamo kakva je. Imati iluzije da će se nešto promeniti za nekoliko meseci, čak i da su izbori bili odloženi, kada bi bili odloženi do jeseni, nešto značajno poboljšati je optimizam hvale vreda. Tako da ja mislim, recimo, da bi se ipak priklonio prvoj opciji izlaska, jer teško možemo očekivati da će vlast prihvatiti da nešto, da poseče granu na koji sebi da otvori medije, RTS pre svega. Tako da, Beograd, ponavljam, Beograd je vrlo važan, to profesionalni političari mnogo bolje znaju od mene, jer ako krene pobeda od Beograda, lavina će se nezadrživo proširiti na ostatak. Ako krene poraz u Beogradu, gde će onda lavina? Izvinite, nisam čuo. Ako krene od poraza u Beogradu, šta će onda dalje da se desi? Da ćemo onda biti osuđeni na dugo još uvek ovako stanje u kome se sada, tragično, u kome se sada nalazi. Dobro, hvala vam najviše. Laku noć. Doviđenja. Izvolite. Prvo po protokolu da prokomentarišem utiske. Pre nego što kažem koji je moj utisak, naravno da bi mi bio utisak pojavljivanje zapravo gospođe Zagorke Dolovac, jer zaista smo već mislili da je mitsko biće. Videli smo je uživo, jel? Poverovali da ona postoji. Međutim, definitivno ne može da bude utisak nedelje, jer njeno ponašanje nikako nije afirmativno. I upravo zato hoću da glasam za utisak broj 1, jer je gospođa Ivanka Popović zapravo oličenje akademizma koje nam tako nedostaje u ovoj zemlji. To je jedan izuzetan erudita i naravno sve što je govorila tog dana na konferenciji za štampu je fenomenalno, ali i inače ona bi trebalo da bude simbol onome što težimo u ovoj zemlji. Što se tiče izbora,
to je zaista tema zadnja dva dana i vi ste uglavnom komentarisali sa pozicija političara, političkih aktera koji učestvuju u procesu. Ja sam ovde kao glasač i mogu da prokomentarišem iz svoje vizure. Dakle, svi smo se kao nešto radovali tom njihovom jedinstvu i verovali da nešto može tu da se učini. Onog momenta kada su izašli sa tom objavom da više nisu jedinstveni, nama su sve lađe pale u vodu jer shvatamo da više ništa ne može da se uradi. Ko je kriv ili nije kriv, da bismo utvrdili ko je kriv ili ko nije kriv, pre svega treba utvrditi motive izlaska na izbore. Očigledno je da akteri koji neće izaći na ovakve izbore zapravo žele suštinske promene u Srbiji. To nije moguće u ovakvim uslovima i oni su se opredelili za borbu za uslove za izbore. Molim vas, moram da podvučem. Neko je namerno, veoma manipulativno, ubacio termin bojkot u celu priču. Nikad nisam čula od aktera koji su odlučili da ne izađu 2. juna, nikad nisu izgovorili reč bojkot. To podvlačim. Mislim da je tu reč ubacila upravo ova grupacija koja je odlučila da izađe, ne znam iz kojih razloga, u stvari sad već znam, posle Ponoševog objašnjenja znam zašto su odlučili da izađu. Oni vode jednu karijernu politiku, dakle borba za mandate, i oni će taj svoj cilj ostvariti. Njima zapravo nije bitno šta će biti sa biračima, šta će biti sa Srbijom, šta će biti sa Srbijom. Manje svima, Ivan iz Novog Sada. Glasao bi za predlog broj 7. Svakako posle Jelene Obućine, jedan od boljih uvoda. I želeo bi kao simpatizer Zdravka Ponoša, koga smatram vrlo racionalnim, da kažem da ne razumem uopšte odluku izlasku u Novi Sad. Ja sam iz Novog Sada. Znači, ili bojkotujemo sve izbore, ili ne bojkotujemo ništa, ili izlazimo na izbore. I to je za mene vrlo zbunjujuće. Tako da stvarno ne razumem tu odluku da negde izlazimo, negde ne. Dobro. To je što se mene tiče vrlo kratko i jasno, ako se razumeju. Stvarno bih želeo da dobijem odgovor od gospodina Ponoša, s obzirom da ga smatram negde mojim čovekom za budućnost. Baš, hvala. Laku noć.
Dobro veče, Marko iz Beograda. Glasam za Zagorsku Dolovac, koja tako slobodno prilazi ambasadoru Hilu. Očigledno da vrlo često staje sa njim i priča s njim, što je onako vrlo apsurd, obzirom da je ona glavni tužilac u Srbiji. A što se tiče teme izbora, apsolutno sam protiv bojkota, jer to jedino odgovara Aleksandru Vučiću. Znači, ne bi Vučić raspisao ove izbore da nije dobio obećanje da će deo opozicije da bojkotuje i samim tim da mu omogući da on sutra osvoji Beograd. I to što sad tu određene opozicione stranke kažu nećemo na Beograd, ostali ćemo izbore, to je direktno posljedica toga da je dogovor da sad te opozicione stranke napadaju opoziciju koja hoće da se bori za neke bolje uslove. Ono što isto strašno, 2020. godine smo mi bojkotovali izbore. I šta smo dobili? Dobili smo da nema opozicije, 80% opština u Srbiji. Jesu se ponovili ti izbori? Pa nisu nikada. Mi sad imamo situacije da su po lokalnim odborima, opštinama, SNS skupi, popije kafu i proglasi šta god on hoće. Opljačkali su nam zemlju samim tim što ne postoji opozicija ni u jednoj lokalnoj samoupravi. Da. I ovo što gospodin Orlić iz DSS, odnosno Marsenić, tako upada gospođi Biljani u reč, to je u maniru SNS-a. Znači, mi sada imamo situaciju da opozicija koja hoće da se bori protiv Miloševića, to je Vučića, je napadana. I još jednu stvar da vam kažem. Nije Milošević pao time što smo mi čekali predsjedničke izbore, nego tako što se prvo pokrenula uprava, pa jedan grad, drugi grad i onda je pao Milošević. Mi sad imamo 100% vlast jednog čoveka i samo možemo da promenimo time što ćemo da mu punimo vlast. Hvala vam, laku noć. I pa evo, gospodine Orliću, Marseniću, ja jesam upadao, izvinjam se zbog toga. Upadao sam zbog toga što nisam imao dovoljno vremena da kažem sve što sam želeo. Ne ide na vaš račun, jednostavno tako. Ne, meni nije delovalo. Ličilo mi je na razgovor. Da, nisam vređao, nisam nikad to ni ne radim. Mislim i ova priča da mi radimo za vlast je nešto je potpuno besmisleno. Mi tačno znamo šta hoćemo. Mi hoćemo da ovde normalni izbori postanu standard. Za to treba da se izborimo, za to je potrebno vreme. Ali za to treba da pokažemo odlučnost. Odlučnost se ne pokazuje tako što ništa nije promenjeno, a vi izađete na izbore. Odlučnost se pokazuje tako što imate stav. Ali dobro, sad smo već... Što se tiče ovih... Da. To je svakako broj dva, jer svaki put kad vidim tako nešto, potpuno sam šokiran. Dakle, takva sposobnost da se slaže i da se manipuliša, da se ne trepne, meni je potpuno fascinantna. Pa vidite situaciju kako gospođa Brnović priča, kako je strašno da ona traži od ljudi da podnesu ostavke, a to isto je uradila 17. decembra. Pa se setite samo šta je sve Aleksandar Vučić slagao u Skupštini Srbije oko KM tablica, oko toga da nije prihvatio Briselski sporazum, oko toga da nije prihvatio i da ne sprovodi taj Briselski kroz Ohridski sporazum. Dakle, ta sposobnost da se slaže, ona nikada ništa dobro državi ne može da donese. I nama je potpuno jasno da moramo da istrajemo u toj našoj borbi i nikada mi nismo koristili reč bojkot i nikada se ova situacija ne može uporediti sa 2020. Mi ste koristili reč aktivni otpor. I on prosto nije zaživeo, a nije zaživeo između ostalog zato što zapravo niko nije razumeo šta znači aktivni otpor. Pa to znači da se na svim poljima borite protiv ovakvog režima. Jer ako se ne borite i kroz institucije, i na ulici, i kroz fakultete, i studenti, i svi koji mogu da učestvuju u toj borbi, onda ćete sutra imati situaciju zaista da Aleksandar Vučić dobije treći mandat i da to bude potpuno normalno. I da neko odluči da Aleksandar Vučić vlada doživotno i da to bude opet potpuno normalno. I ako se sećate baš kod vas u emisiji, ja sam rekao, to je ono protiv čega mi moramo da se izborimo, da prelomimo u našim glavama. To se ne radi tako što ćete pristati na nešto, a da se ništa nije promenilo. Morali smo da istrajemo i ja sam ubeđen da bismo dobili nešto. I vrlo dobro znamo šta hoćemo. Dobro. Čuli smo i gledalci koji veruju da je to stvarno jedno ni na čemu zasnovano uverenje. Dobro, i to je naravno njihovo pravo. I samo imam još jedno
POKS je danas izašao sa nekim predlogima. Da, oni su izašli. Mi se naravno ne slažemo sa tim predlogom. Smatramo da bilo kakva vrsta kompromisa u ovom trenutku sa naše strane nije dobro došla zbog toga što smo napravili jednu farsu od svega ovoga. Vlast je pokušavala i tražila tu meku tačku, taj trenutak preloma i uspeli su da ga nađu, bacili su udicu, neko se na tu udicu primio i jednostavno jedan deo opozicije. I da li može da se desi da se sad i ova koalicija nada raspadne i da pokušaju da će... Mislim da su oni to uradili u najboljoj nameri da se do neke vrste zajedništva dođe. Ali sve ćemo, razgovarat ćemo, svakako mi se s tim predlogom nikako ne slažemo zato što nismo mi ti koji treba da pravimo kompromis. Jer ništa nije ispoštovano od onoga što je dogovoreno, od onoga što je traženo. Uslovi su isti, možda čak i gori. Biljana, hajmo sad ovim redom. Šta je najjači utisak? Pa dvomim se između prvog i sedmog. Ja generalno uvek više volim da glasam za solidarnost. To je bio ovaj sedmi i profesionalno i žensko, rekla bih, ali ovog puta ću glasiti za predlog broj 1. Ne znam to kako se tačno zove, ali ja sam ga sebi definisala kao pitanje prava na izbor, odnosno malodušnost nije... Malodušnost nije izbor. Nije izbor, da. Sad i ova diskusija me podsjetila na vreme kada je Ivanka Popović bila rektorka Beogradskog univerziteta, pa nije reizabrana time što je zapravo fakultetima onemogućeno pravo na izbor. Ona je izabrana, odnosno nije izabrana za rektorku glasovima saveta univerziteta koji su postavljeni od države i tako dalje. I time u suštini to je jedan od mehanizama oduzimanja prava na izbor. Ali u kontekstu i sad i ove nekako diskusije, mi smo izbor napravili verujući da je on najbolji mogući za građane u ovom kontekstu i imamo pravo na taj izbor. Razumem da se razlikamo o tome što znači boriti se za pravo na izbor drugih koji to pravo na izbor nemaju. Mi mislimo da je ovo najbolji način. Ali čini se da ovo što govori profesorka Popović je da je vrlo jasno da u njenoj interpretaciji pravo na izbor podrazumeva pravo na fer i poštene izbore i da ovo što mi imamo nisu izbori. Tako je, ali hoću da vam kažem, kad mi u tome ne učestvujemo, neki ljudi su i dalje pod pritiskom da učestvuju i da glasaju na određen način. Mi ih time nismo zaštitili. Zaštitili smo ih onda kada osvojimo moć, da oduzmemo moć od onih koji tu moć zloupotrebljavaju. U tom smislu, zato sam i rekla, razlikuju se naša tumačenja što znači borba za izbor. Ovo je jedno od tih tumačenja. Te vas pitam još jednu stvar. Ovo što smo pominjali večeras nekoliko puta, dakle, i neko je pomenuo od gledalaca da je ovo prvi put... Da, Miroslav Aleksić je rekao u emisiji gde ste sedeli zajedno, ovo je prvi put da se neka odluka nije donela većinom i da se nisu priklonili većini. Zeleno-levi front je donao svoju odluku da će izaći na izbore nekoliko dana ranije. Dakle, da li bi se zeleno-levi front priklonio većini da je većina bila za aktivni otvor da učinimo gledalacima? Hvala i vama. Znate šta, svaka partija je imala neke svoje organe i na njima je donela neke odluke. Znam, evo, ali ovo vas pitam najotvorenije. Da li biste vi bili spremni? To je hipotetičko pitanje što bi bilo kad bi bilo. U konačnici, u momentu kad smo se izjašnjavali o tome, situacija je bila drugačija. Ali zaista se slažem da možda to i nije najrelevantnija stvar zato što koalicija postoji za izbore. Ako neko neće da učestvuje u tome, prosto to i više nije preglasavanje nego neprihvatanje da koalicija nastavi da postoji. Ali je činjenica da dok smo funkcionisali kao koalicija, mislim sad i na samu izbornu kampanju, jer ona suštinski pravno postoji do samih izbora i u onom procesu kada osporavate izbore, podnosite zahteve Ustavnom sudu, jel potpisuju ovlašćena lica i tako dalje, puno puta Zeleno-levi front je bio u manjini i prihvatao je da sprovodi odluke sa kojima se nije slagao i mislio da možda taktički nisu najbolje. Dakle, na raznim nivoima, uključujući možda i sam tok ovih pregovora. A da li bi moglo da se, to je još jedno pitanje, da li bi bili spremni da prihvatite
tumačenja koja kažu da je Zeleno-levi front doneo ovakvu vrstu odluke, dakle i pre nego što je doneta odluka da se 2. juna objedinjavaju svi izbori, i zapravo uvaživši primedbe onog dela birača javnosti koji veruje da je Stranka slobode i pravde, odnosno Đilas, da su oni najveća prepreka budućim dobrim rezultatima. Osvrćem se ovdje i na tekst Svetislava Kostića i onda se čini da sve ono što je naveo da se zapravo onda pretvorilo u odluku. Ono što se u tom tekstu suštinski kaže nije u redu da neko određuje ko je prava koalicija, opozicija, a ko ne, time što ima pravo na izbor. Kaže si da je najodgovorniji, što je kampanja bila loša, da je rezultat bio... Dakle, znači moje pitanje, ovo nije bio vaš pokušaj da skinete taj balast Đilasa i Stranke slobode i pravde? Ne, zato što smo se mi na kraju krajeva i do kraja nadali da će cijela koalicija izaći na izbori. To bi svakako bio najbolji rezultat, ishod kome bismo se nadali i najviše smo se njemu nadali. O njemu nismo morali da se izjašnjavamo u tom smislu, osim formalno, da potvrdimo, jer na našim organima moramo da potvrdimo stupanje u koaliciji. I to onom najdemokratskijem, tom velikom veću, gde nije samo predsjedništvo. Radi se nečem drugom, ovome što sam kroz emisiju pokušavala da objasnim. Mi smo prošli neko iskustvo kroz koje su ljudi učili da se bore i susretali su se sa institucijama koje su ranije napadali van institucionalno i nisu imali efekta, i videli kako stiču sposobnosti da ostvaruju nešto, imaju neke sitne pobede u toj interakciji van institucionalno i institucionalno. I u jednom trenutku, pogotovo nakon bojkota koji je imao neke efekte, ali mnoge druge negativne, dakle neke pozitivne, neke negativne, prosto, ja mislim, većina ljudi kroz to iskustvo koje je prošla misli da sada mi samo idemo, kako da kažem, samo se podižemo. Podižemo kapacitet i kao društvo i kao opozicija, svi jačamo, i sad nije trenutak da se vratimo unazad, nego da idemo napred i da zapravo pritiskamo sve više ovaj režim. Mislim da to u velikoj meri utiče na to kako ljudi razmišljaju. Dobro, da li ste razgovarali o preuzimanju odgovornosti ukoliko ova vaša procena nije bila dobra? Apsolutno ćemo preuzimati odgovornost, mislim, kao... Šta se rekao da vam je nešto važno još? Važno mi je da kažem isto tako da, dakle, naša, pošto smo svakako očekivali ove lokalne izbore, i naša preporuka je bila da se na lokalnim izborima izađe u formatu koalicije Srbije Prvo Naselje, tamo u tim gradovima gde naravno sve partije imaju odbore. Tako da naši ljudi razgovaraju sa ljudima iz odbora svih ovih članica partije, i to je isto uticalo na to kako su oni glasali, zato što ti ljudi s kojima su razgovarali isto žele da idu na izbore. Mislim da je to i tekako uticalo na odluku. Pre nego što se pitam šta je najjači utisak, dakle, ovo je bilo jedno pitanje ovog gospodina iz Novog Sada. Pa ja sam mislio da sam bio dovoljno jasan, očigledno nisam. Mi smo prepustili našim lokalnim odborima da procene šta je najbolje za njih. I naš odbor u Novom Sadu će imati slobodu da se opredeli da ide na izbore, da ne ide, i s kim će da ide u koaliciju, kao što je bilo i u decembru, da nije bila priča o tome ići ili nego s kim ići. Ja mislim da to tako treba da bude, da ljudi koji žive u nekom gradu odlučuju o tome kako će da žive, kako će da se bore. I ja mislim da je sasvim normalno da i mi koji živimo u Beogradu utičemo na to kako ćemo se boriti u ovom gradu. Onaj ko živi u Nišu da utiče tamo, onaj ko živi u Trsteniku da utiče tamo, i tako diljem Srbije, samo se o tome radi. Ove elaboracije o nekom dogovoru gde je obećano Vučiću da ćete bojkotovati pa ćete mu tako predati... Nisam to ni video, ali ne bi ni da odgovaram. Ne, nisam pričao čovjek nešto, da, ali nema veze. Nisam čuo, pa onda ne mogu da komentarišem, ali u svakom slučaju, ako neko misli da se ja nešto dogovaram sa Vučićem, na krivom je tragu. Pre nego što kažem šta je moj utisak, ovdje je dotaknuta jedna stvar koju sam ja mislio da preskočim, ali s obzirom da ste vi otvorili. Radi se o tome kad je ko donio odluku o tome kako će se ponašati. To je bio jedan sastanak koji sam ja vodio. Mi smo imali jednu ustaljenu praksu da sastanak vodi onaj koji je tehnički domaćin, u čijim prostorijama se to dešava. I dan pre toga sam bio u medijima i pitali su me pa kad ćete vi da donesete odluku. Ja sam rekao da čekamo da sve članice koalicije donesu svoje odluke, jer Zeleno-levi front je nekoliko dana čekao da održi te svoje sastanke rukovodstva. I svi mi ostali smo imali odluku o varijanti ako su samo beogradski izbori 2. juna. Smatrali smo da se to podrazumeva, na takve izbore nećemo da idemo, a ovo drugo ćemo vidjeti. I taj sastanak je bio kod nas.
I to je bio dan kad je Brnabić u 12 sati saopštila da će sve to biti 2. juna. A mi smo imali sastanak negde popodne i predstavnice ZLFA su rekli da su već doneli odluku da oni idu na te izbore. Pa ja sam pitao kad ste već stigli. Mislim, prošlo je par sati. Oni su rekli pa mi smo imali juče predsjedništvo. I to je bilo nešto što je meni iskreno mnogo zasmetalo jer je pokazalo, pogotovo mi sad smeta kad se govori o preglasavanju, da je neko ipak doneo odluku pre toga bez obzira kako će biti mišljenje ostalih. Mislim da je to važno da se zna. Ja neću pisati memoare, ali neka ostane upisano u istoriji kako se to, kakav je bio redosled poteza. Što se tiče utiska koji je na mene, koji je meni nekako ostavio, koji je bio najsnažniji, bilo ih je više, ali jedan koji ima veze s ljudima s kojima sam radio, to je ovaj broj 6, gde govori Slađana Prica. Ona je jedan sjajan diplomata, imao sam sreću da ju poznam, da radim s njom. I žao mi je što više nema takvih ljudi sada u ministarstvu. Ima ih još uvek, ali nažalost bojim se da ih više ima u našem odboru za spoljnu politiku u Srbija centru nego u sadašnjem ministarstvu. I to nije slučajno, to je deo kadrovske politike ove vlade, da su rasterali ljude od zanata. I onda imate situaciju da sad je naš šef misije u Njujorku, u Ujedinjenim nacijama, u ovako delikatnoj situaciji, čovjek koji ima prilično neodgovarajuće kvalifikacije za taj posao, da imate, ne znam, Selakovića i Marka Đurića i takve ljude uz ovakav ansambl kakav je nekad bio, i to podsjeća na to kako je nekad bilo Ministarstvo spoljnih poslova i kako bi trebalo da bude. Ali to nije samo tamo. Kad pogledate sad ovaj saziv Skupštine i odbore u Skupštini, Odbor za odbranu i bezbednost, gde sam ja po prirodi stvari, čak smo se i menjali mi unutar koalicije, otišao tamo i kad sam vidio kome su oni dali da predsedava tim odborom, pomislio sam pa šta ću ja tu da radim. To vodi gospođa Sandra Božić. Ali oni imaju kvalifikovanije ljude za to. Oni imaju profesora Dragišića sa Fakulteta bezbednosti. On bi to sigurno dobro radio. Oni kao da se sprdaju s tim. Onda je Odbor za kulturu im vodi Nevena Đurić. To je jedna žena koja koristi vrlo neprimerne rečnike na društvenim mrežama. Odbor za poljoprivredu Marijan Rističević, koji je podnosilac neke nove rezolucije o Srebrenici i zločinama okolo. Oni svesno obesmišljavaju institucije da bi Vučić u odnosu na tako uništene institucije izgledao kao neko ko je stvarno državni, ko je ozbiljan čovjek. Dobro, ovdje moramo da se zaustavimo. Osim ako Biljana, nemate neku potrebu da replicirate, ali već smo probili termine. Ja mislim da imala bih, ali mislim da stvarno nema potrebe. Dobro. Najjači utisak, sad ću morati da presudi snimatelj, najjači utisak da vidimo da li je Ivanka Popović ili Danica Vučenić. Danica Vučenić je najjači utisak protekle nedelje. Hvala vam što ste bili večeras. Hvala vama. Twitter je rekao da je najjači utisak susret Zagorke Dolovac i ambasadora Hila. Sve najbolje. Laku noć. Pošto je zvaničnik Beograda izvređao našeg novinara Nenada Nešića, najviši zvaničnici Srbije i Republike Srpske u mostarskom lakom razgovoru složili su se da je jedna od novinarki koja je pratila događaj ona krava N1. Cinično bi bilo reći da je ovo kreativni iskorak u odnosu na višegodišnje dosadne floskule o plaćenicima i izdajnicima. Ali nije cinično reći da takvo ponašanje govori o nedostatku elementarnog vaspitanja, mizoginiji, nedostatku odgovornosti prema funkcijama koje obavljaju, a pre svega govori šta misle o slobodi govora, medijima i demokratiji. Kao druga krava N1 da pitam, a kako se pobogu zovu oni kojima mi krave na događajima možemo prići i još postaviti pitanje?